pripremamo nastup, imamo snimanja po ceo dan, tako da eto, izdržavamo nekako, dobro smo. Tako da eto, što se nas tiče, mi smo spremne za ovu Euroviziju. Ne, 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 ja baš mogu kažem nikad ne. Kao nikad, ne reci nikad, ali za ovo nikad. Kao što sam rekla u najavi, moje današnje gošće su devojke iz grupe Hurricane. Kako ste mi? Pa evo, kao što si nam i rekla, delujemo umorno, kao lepe ste, ali delujete umorno. Ne delujemo, nego jesmo. Baš jesmo. I stvarno nam je ovaj sad period onako baš turbulentan, pripremamo nastup, imamo snimanja po ceo dan, tako da eto, izdržavamo nekako, dobro smo. Znači imate do maja ćete se, ono, posle maja ćete tačnije da se odmorite. Pa posle toga kao kako je bilo, ne? Provizi, da, i da opet novi krug. Da, iz početka, jasno. Pre nego što krenemo za novu pesmu koja će biti evrovizijska, zanima me kako je došlo do pesme Čaje Šukarije. Ovo je ludilo napravljeno, bukvalno. Pa to je bila ideja našeg producenta Zorana Milinkovića koji je, pošto ne znam da li znaš, mi imamo tim koji radi za nas i koji nam bukvalno sve te ideje samo javi. Kaže danas snimate ovo, sutra radite ovo, preko sutra ste tu. Tako da nam je on samo javio, dođete do studija, radite obradu pesme Čaje Šukarije. Verujte mi, to je pun pogodak. Naravno da smo ga poslušali, mi smo to snimile u roku od sat vremena i evo vidiš kako to ispalo. Naravno, pitamo se i mi tu. Sad sam htjela da pitam, da li kojim slučajem imate ono pravo glasa, kažete ja to neću ili... Naravno da imamo sve u dogovoru sa njima. Mi verujemo Darku Dimitrovu koji je napravio odličnu obradu. Prvo smo bile i sa Zoranom, možda je narod skeptičan povodom uopšte tih obrada, ali stvarno su dobro to prihvatili i sviđa im se pesma, što je najbitnije. Mnogi nisu ništa snimali sada za vreme ovog i karantina 2020. godina, vi ste izbacivali pesme. Mi nikad ne stajemo, da vidiš, mi smo izbacile 5 novih pesme. Da, bravo. Kako ste sve to uspeli da stignete onako, jedna za drugom? To već bilo nastimljeno ili ste baš za vreme karantina sve to radile? Baš za vreme karantina, mislim, to je bilo, pa da, nismo htjele da nekako je, s obzirom da smo na početku, i samom početku nam se to desilo, ta korona, htjeli smo da nekako... Prosto nastavimo tim putem da radimo kao istim tempom i verujem da nismo pogrešile. Sad to što nije bilo nastupa, to je već druga stvar, ali verujem da će u budućnosti to da se isplati sve. Htjeli smo malo da uveselimo narod, da ne bude sve baš tako crno, da malo igraju i pevaju barem kod kuće, ako ništa drugo. Recite mi, ili mi nedostaju nastupi i da li ćete kada krenu nastupi, ono negde oko 2 sata već da zaspite? Prepoznaje se bio ritam promenio. Pa i nije baš, i dalje ležemo jako kasno, odnosno rano. Snimanja se nastavljaju, ali ja to mi stvarno priželjkujemo te nastupe, to nam je najlepši deo posla svakako. Da, mi nemamo kada spavamo, tako da to nam neće biti uopšte teško. Jedva čekamo da se vratimo tim našim starim navikama. Sad, nova pesma Loko, ti si je pisala, ali tako? Jeste, ja sam pisala tekst. Potpuno spontano proizišlo to iz mene, iskreno. I to je u stvari demo tekst koji je trebalo da se menja u neku ruku, ali s obzirom da nas svima nam se svidjelo i rekao, ajde, nek ide. Kako to, ajde, nek ide, top je ispala pesma. Pa super, meni je jako drago, mislim, uzimajući u obzir stvarno da je nekako sve... U stvari to je bilo najspontanija možda i emocija ta vrcava koju sam imala kada sam čula prvi put pesmu, tako je izašlo i mislim da je čak i najbolja ideja da tako i ostane. Mislim da se spontano dešavaju najbolje stvari. S toga, mislim, nama se Loko još više sviđa nego Astala Vista, ali stvarno tim nismo menjali, Nemanja Antonić je radio i Darko Dimitrov, Sanja tekst. Tako da, što se nas tiče, mi smo spremne za ovu Euroviziju. Sad, mnogi komentarišu da je spot ispao ne onako kako su zamislili fanovi, vi ste prelepe naravno u spotu, ali eto, kao one su lepe, one su divne, ali spot im se ne dopada. Šta vi kažete generalno na to? Nama se spot sviđa. Nama se sviđa, mi smo radile i ranije smo radili sa Dejanom. Dejan je prevashodno divan čovjek, divna osoba. Dejana su ubili na komentarima, ali bukvalno su ga ubili. On je, mislim, vrlo stoički, je sigurno sve to podnao, s obzirom koliko je dugo na sceni, koliko on dugo radi. Nama se sviđa. Mislim, najbitnije je da smo mi mogli da prenesemo emociju, a to je ta energija, seksipilnost, vrcavost, to je našo što treba da prosto proizilazi iz nas, takav je spot i to je to, nema. To je i šareno, isto kao i pesma, mislim da je to pun pogodak za Euroviziju generalno. Da, i moraš malo da menjaš, nemoguće je da uvek imaš samo pozitivne komentare, da ti je svaki spot i svaka pesma ista. Tako da smo stvarno htjela da malo pomerimo tu granicu i Dejan Milićević je stvarno to dobro odradio. Mi smo baš ponosne i na spot, i na pesmu, i na celu tu njegovu ideju. Jeste, pripremate se kako će sve to izgledati na Euroviziju u suštini? Hoće li biti ono za
sad govore da će biti Eurovizija. Koja je alternativa koji se dalje produži ova pandemija, jel znate to? Eurovizija će biti, ona će se održati sigurno, takmičenje kao tako. Sad, da. U koji scenariju će biti, to već još uvek ne znamo. Mi imamo već spremljen video, backup video u slučaju da se možda ne otputuje, u slučaju da se ne predviđene situacije dok boravimo tamo. Ali za sada ideja je da se putuje, ide se naravno na kojoj skraćenoj verziji delegacijskoj, znači neće biti toliko ljudi, bez publike, bez novinara. Sve izdaklamovala. Ono što god da se desi. Spremne, ko zapete puške, da. Nešto razmišljam, kada sam čitala vamo, kad sam se pripremala za ovaj intervju, videla sam da su vas mediji u potpunosti štedeli. Nema uopšte ružnih naslova. Ima, ne znam, neki dečko, neka plastična operacija, ali to je to. Jeste primetile? Sa vi to utičete na to? Gluposti ne prave, gluposti se neće pisati. Da. Generalno, kako se nosite sa ružnim komentarima? Ti si možda malo više bila zbog bivšeg momka i to sve. Kako se ti nosiš sa tim? Pa to je najprirodnija stvar. Ja razumem da mediji kao su takvi da oni moraju, oni ljudi od nečeg da žive, što se kaže, moraju oni da pišu. Zaista se ne ljutim, ja sam bila u tom trenutku u žiži svega toga. To je bila da li moja greška ili kako već, opet kažem, ako sam pogrešila, prosto moraju da te stvari plate na ćupri, razumete? Dobro, pogrešila, mislim, svako od nas ima neke greške. Ne, zaista, to je neka situacija koja mi nije me tangiralo. Prosto je najprirodnije moguće. Ja sam sad, toliko smo popularni da sve što ikad se meni desi, da će to biti, da će tome da se piše. Naravno, ali nismo spremne toliko na to i koliko nam je čudno da zapravo se neko interesuje za tvoj privatni život. Al, Bože moj. Znači, nikad ne bi ušla u reality? Pa, sad iz ove perspektive ne bih. Znaš, ono, trkeljisanje je ono privatnog života i svega toga, ali biste uspele to da se izneste s tim u realitiju? Ja baš nisam taj tip, ja ne bih nikada to mogla. Ne, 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 ja baš mogu kažem nikad ne. Kao nikad, ne reci nikad, ali za ovo nikad. Da, nismo reality persone, stvarno. Kako se ti generalno ciš sa lošim komentarima? Pa meni je vrlo jasno kojim se poslom bavimo. Mi smo javne ličnosti i ja volim da kažem, ljudi nemaju uopšte osjećaja da mi imamo 25-6 godina i da smo mlade. Čutim. I da bi nam se sve ovo desilo preko noći, stvarno je malo i, kako bi to rekla, nije uopšte prijatno kada svaku sitnicu iz svog života moraš da komentarišeš toliko broj ljudi. Stvarno je malo opterećujuće. Ali dobro, nosimo se s tim, to smo izabrali, ovaj naš poziv i volimo ovaj posao kao takav. Ti si jedina ovde koja je zauzeta, ali im nameštaš frajere, priznaj. Joj, ne. Nameštam im, naći će one frajere i kako izgledaju. Ne, dobro, to jeste, ali provereno možda ne. Sve u svoje vreme ja mogu kažem da sam srećna i da mi je lijepo i daj Bože da tako ostane. Za vas bi mi delo kod vas apsolutno boli ovo za privatni život. Majke mi, kod da ste se fokusirali na posao i da vas apsolutno ništa drugo ne interesuje. Mi nemamo privatno. Mi smo konstantno zajedno, konstantno nešto radimo i za vreme korone smo snimale nove pesme, spotove. Tako da stvarno nemamo privatno. Naš dan traje 25 sati i to je to. Kad budemo imali privatno, družit ćemo. Hoćete otkriti, na primjer? Da li ćemo otkriti kad budemo imali privatno? Pa dečko, da. Šalim se. Šalim se. Pa razmislit ću dva puta. Mnogi kažu da neće, mnogi kažu da neće. Ja mislim neće moći da sakrije. Svakako. E, to je svakako istina. Da, ovako, značite, sigurno. Ovako za kraj, zanima me kako bi Loko izgledalo u narodnjačkom fazonu. Ja znala sam da doći će to vreme, znala, čekaj. Ramba baba moja, slatka sam i fina, a ti si sam, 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 ja znam, znam, znam da bit će lom, lom, lom. Hajde, budi Loko, Loko. Dobro zvuči. Boga mi. Pa dobro, šta? Dobro zvuči ovo za kafanu. Kad se otvore kafane, ne bi bilo loše da uradite neku preradu. Evo, jedno čekamo se otvore kafane, pa ćemo krenemo sve. Fale nam nastupi. Fale nam nastupa, vam izlazi. Druženja i sve nam fali. Mlade smo, pune smo energije, života, tako da stvarno šta radimo više ovako zatvore. Samo idemo sa snimanja na snimanje, pa kući, pa onda sutradan opet. Dan marmota. Jeste, ali imate neku dojavu kad ćemo da stane? Ne. Ili imate vi neku dojavu? Ne, reci, molim. Imate neku dojavu? Ne, ne. Ne, znači nikakva dojava. Ne znamo. Možemo samo da se nadamo da će što pre ovo prestati i da možemo da se vratimo u normalnom životu. Pogotovo umetnici najviše, mislim, ispaštaju. Dobro, to je istina. Da se ne ponovimo 2020. ponovo cela. Hvala vam puno što ste bile moje gošće. Nadam se, vidimo se naravno posle Eurovizije, da ponovo svi iz početka popričamo. Hvala tebi.